Dobro veče. Dobro veče svima, dobrodošli u knjižaru Delfi SKC. Večeras ćemo predstaviti roman Tri hleba nasušna naše drage autorke Slavice Mastikose. Dobro veče, Slavice. Tu su i naše drage gošće koje će večeras govoriti o ovoj knjizi. Iljana Šarac, Slavičina koleginica, spisateljica. Dubravka Dragović-Šehović, naša draga urednica, urednica ovog izdanja. I Anita Tanasijević, ona je čitateljka, ima samo 17 godina i ja moram da kažem ono što sam rekla pre promocije, da je meni toliko drago kada vidim da mladi ljudi čitaju, da još žele o tome da govore, to nekako stvarno vraća nadu u to. Tako da verujem da ovdje imamo budućeg pisca ili književnog kritičara, nikad se ne zna. I tu je naša draga Slobodanka Boba Latinović koja će čitati odlomke večeras, kao i Radmila Panzalović, koja je Slavičina ćerka, koja će takođe pomoći na samom kraju da se kako treba izvede jedna divna scena iz knjige. Kada okrenemo ovu knjigu, na koricama ćemo pročitati da je ovo poetičan roman o snazi porodične ljubavi i ženi koja odlučno traga za svojim korenima, jedan romaneskni omaž porodici, nadahnujuća priča o roditeljskom traumu koju čine požrtvovani otac, rano preminula majka i pomirka puna ljubavi. Autorka pokušava da razreši zagonetku vlastitog života. Kada sam zatvorila ovu knjigu, kada sam je pročitala i zatvorila, nekako sam od te silne topline kojom ona odiše poželjela da zagrlim sve članove svoje porodice. I ja verujem da oni koji su je čitali da se isto tako osjećaju, da će oni koji je tek čitaju shvatiti o čemu govorim kada je završe. I meni su nekako prve asocijacije na ovu knjigu porodica, toplina, ljubav, tradicija. Zato bih za početak voljela, krenut ćemo i s onim standardnim pitanjima, bit će i njih, ali da mi svaka od vaših gošći Slavice večeras kaže koja je njena prva asocijacija na Tri hleba nasušna. Ljiljana? Dobroveče svima i hvala Slavici što mi je ukazala poverenje da o knjizi govorim i da i urednici da blurb napišem na koricama. Ja nisam znala što me očekuje i bit ću ono sažeta u ovom prvom krugu. Reći ću da je to, ova knjiga je čitav jedan vek. Ja je tako doživljavam. Jedan vremenski presek, jedan veliki zagrljaj Slavičin koji je obuhvatio mnoge ljude, mnoga dešavanja, mnoga mesta i čitavo jedno stoleće. To je moj doživljaj. Ja bih prvo prepustila Niti. Hvala. Moja prva asocijacija na ovu knjigu je svakako porodica, ali ne mislim samo u biološkom smislu ili samo ljudi sa kojima živimo, nego mislim na sve one ljude koji imaju veliki uticaj u našem životu i koje možemo nazvati porodica bez obzira na to da li smo biološki povezani i ostalo. Dobroveče svima. Pa, ja ću biti malo opširnija. Moram prosto da budem opširnija. S obzirom na to da se ja sa ovom knjigom družim poprilično dugo. Slavica i ja smo se i upoznala preko ove knjige. Do mene je svojevremeno došla knjiga Tri hleba nasušna, kada sam radila u jednoj drugoj izdavačkoj kući. Iskreno da budem, ta knjiga je ostavila nevjerovatan utisak na mene kada sam je prvi put pročitala. Poželjela sam da knjiga bude ponovo objavljena i da ja budem taj urednik i da se jednostavno ta knjiga nađe ponovo u knjižarama. Tako sam stupila u kontakt sa Slavicom, onda smo malo radile ponovo na tom izdanju i već smo imali ta neka izdanja ranije. I onda ja dolazim u Lagunu, Slavica objavljuje svoj preludijum, to jako lepo prolazi kod publike, ljudi počinju i tekako da je prepoznaju, ima je novu publiku u Lagunu, uvek širi nekako tu publiku. Kogod je objavljivao i ranije, imao je sigurno publiku, ali kada dođe u Lagunu, postaje deo jedne velike porodice i postaje jednostavno član jedne velike izdavačke kuće i samim tim ta njegova čitalačka publika se širi. Slavičina čitalačka publika se naravno proširila i ja sam u nekom trenutku pomislila da bi možda bilo dobro da ponovo imamo Tri hleba nasušna da budu sa nama. Moje prvo osjećanje kada sam čitala tu knjigu je bila neka čudna mešavina bola, radosti, ne znam, jednostavno u želucu. To je ono što osjetite u stomaku, neka vrlo specifična toplina.
Ne znam da li je to vezano za sam stil, za samu priču, ali jednostavno svako Slavičino delo ima to nešto, tu neku emociju koju budi i nisam samo ja u pitanju. Mnogi ljudi su, sa kojima sam razgovarala o njenim delima, upravo o tome pričali, baš o toj nekoj emociji koju njeno pisanje budi. I meni se čini da je ova knjiga sada, opet smo je malo prepeglale, to moram da kažem, i čini mi se da je sada bolja nego ikada, jer smo neke stvari postavile na drugo mesto, jednostavno ja sam drugačija. Na drugi način sam je sada doživjela kada sam je ponovo čitala. I iskreno mislim da će svako ko je pročita zaista uživati u njoj i da će osjetiti taj neki specifičan osjećaj u stomaku, tu neku toplinu, uopšte u to ne sumnje. Tako da eto, to je neki moj osjećaj. Ne znam kako to na pravi način da opišem, ali jednostavno to je nešto vrlo specifično za njeno pisanje. Da, to je ta neka toplina koja se osjeća i koja isijava iz svake stranice. Slavice, kako se vi osjećate kada čujete ovako lepe reči o svojoj knjizi, s obzirom na to da je posebno ova Tri hleba nasušna specifična, jer ste pričali svoju ličnu priču. Kako ste se zapravo i osjećali dok ste pišući nekako prolazili kroz svoje lične uspomene? Pa, moj prvi utisak koji sam imala kada sam dobila povratne informacije od čitalaca, još dok je možda i roman bio u rukopisu, a neke od tih čitateljki sede ovde u prvim redovima, Branka i ostali. Prvi utisak je bio to što su svi plakali. A onda sam joj rekla, čoveče, pa nisam joj pisala špansku seriju, pa moram da stavim javor ispod televizora zbog suza. Ja sam pisala životnu priču koja ima i radost. Za mene je to bila lepa životna priča, imalo je radost, imalo je tu i tuge, ali uvek sam mislila, kad jedan kamen preskočim, ne vraćam se opet da ga preskačem, znači uspela sam, idem dalje. Međutim, sve te povratne informacije koje sam dobijala od čitalačke publike, koje su bile uglavnom pozitivne, dale su meni krilo, odnosno podstrek da pišem i dalje, jer ja, kada sam objavila roman Tri hleba nasušna, nisam uopšte imala nameru da se bavim književnošću, pisanjem. Taj roman je iznikao iz dnevnika Slavicine duše, koji je, zahvaljujući mojoj ćerki, koja se pohvalila pred određenim ljudima od pera da i njena mama piše, pa su oni rekli, pa neka donese da vidimo šta pišu, pa sam se ja usudila da im to pokažem. Oni su rekli, to mora da bude roman. E, onda sam ja rekla, pa dobro. I pisala sam taj roman. Pokušala sam da menjam imena tih ljudi o kojima sam pisala, ne, to nije išlo. Onda sam stvarno pisala, znači, tu priču koju sam ja doživjela iz moje vizure, originalnim imenima, i otkrila nešto što sam čula nekad, da je čovek frula kroz koju Bog svira, da sam potvrdila time tu izreku, jer prve dve priče u toj knjizi nisam pisala ja, pisala je moja ruka. Pisala sam ih u 48 sati u bolnici, kada sam prvi put pustila kočnicu koja me je 3-4-5 godina mučila, sve te misli koje su navirale, ja sam to ispisala u nekih 48 sati, nećete verovati, u jednu svesku i u drugu svesku. Nisam znala šta pišem tog trenutka, plakala sam, smejala sam se, lečila sam se. A onda kada sam se smirila, kada sam stavila tačku i na jednu i drugu svesku, kada sam sutradan počela to da čitam, ja sam shvatila da sam u jednoj svesci pisala o jednoj majici, a u drugoj svesci o drugoj majici. I to su bezmalo autentične priče koje se nalaze i u romanu. I onda sam u stvari otkrila da je ipak nešto, neko, možemo to nazvati kako god hoćete, rukovodio mojim mislima i dozvolio mi da to izbacim iz sebe, tu zagonetku koju mi je život dao da razrešim. I uspjela sam od toga. Sad, sve te emocije koje sam tada imala, koje su previrale u meni, a moram da naglasim sada da sam ja tada već imala 50 godina, da ja mogu njih sada, da su one smeštene u nekim ladicama koje ja mogu sada da izvučem i da otplačem i da se nasmejem, znači, da sa tim živim. Pitanje je bilo lekovito za vas. Lekovito za vas pitanje. Recenziju za knjigu opisali ste je kao jednu veliku porodičnu fotografiju. Pa šta vidimo na toj fotografiji i kako ju je Slavica uokvirila, uramila? Vidite, Majo, ja sam
duboko bila potresena knjigom i ostavila je izuzetno snažan utisak na mene. I knjiga je tako puna, tako je jezgrovita da ne možete da ostanete ravnodušni. Ja sam dugo razmišljala, spremajući se za ovaj večerašnji razgovor, sa čim da uporedim Slavičinu knjigu, a da me razumete, jer osjećanje je ponekad teško opisati kao miris, kao melodiju, kako to opisati rečima. Slavičina knjiga je satkana od niza doživljaja, događaja, likova i sva je onako parcijalna, a onda je onako snažno upletena u jedno čvrsto jezgro i mene je ta knjiga podsjetila na Nar. Ona je jedna voćka, jedna lepota, jedno zadovoljstvo svih naših čula, a u Naru se nalaze ona sitna zrnca, to su Slavičine sitne priče, anegdote, likovi, sećanja, uspomene. I ja sam došla do zaključka da ona, kao da je u glavi imala jednu staru porodičnu fotografiju na kojoj su sve ličnosti anahrono, i one koje postoje i one koje ne postoje, i koje su bile i koje su prethodile i koje tek dolaze na scenu, na jednom mestu, i ona samo gleda u svojoj glavi, u svojim sećanjima tu fotografiju, seća se i onako spontano o njima priča. Tako da je ta spontana lična ispovedna priča prerasla u jedno čvrsto, kvalitetno, romaneskno tkivo. I još jednu rečenicu imam potrebu da kažem. Meni se čini, jer sam čitala i druge Slavičine knjige, da je ovom romanu Tri hleba nasušna Slavica dala sve što je imala. Sve, bezrezervno. I njenu setu, i njeno iskustvo, i radost, i polet, i vrcavost, i duhovitost, i šarm, sve je u toj knjizi. Ova knjiga je Slavičin otisak prsta. Ja sam je tako doživjela. Ja bih samo zamolila Slobodan koju čujemo jedan odlomak da uvedemo one koji još nisu čitali u to, u Slavičin stil i u to šta je ova knjiga. U jutarnjem sutonu Udovičkog stana, nikad teže, padalo mu je na dušu to isto pitanje. Šta i kako sutra? Na horizontu svog života nazirao je samo sumorne seni i maglenu budućnost. I kad god bi u takvim trenucima osetio tromost u rukama i nogama, naglo bi ustajao iz kreveta, osjećajući potrebu da se kreće. Tumarajući po stanu, zastajao bi kraj krevetića i posmatrao usnulu kćer. Sklanjao bi joj plave uvojke sa oznojenog čela, tepao joj i ljubio je, osjećajući kako mu se snaga vraća. A sa osvitom zore počinjao bi sa pelenama, flašicama, pranjem i peglanjem, radnjama za koje do skora nije znao koliko su bitne i naporne. A potom bi pakovao u torbicu benkice, igračke, cucle, proveravao bezbroj puta da nije nešto zaboravio, pa bi teška srca budio usnulo dete i utrkujući se s vremenom hranio ga, oblačio i u naruču nosio kumi Zdravki. Jer ona je kumčetu ponudila svoje krilo, toplo krilo, u kome je njihala svoje dva sina. One noći usred nedelje, kad Zdravku odnesoše u bolnicu sa jakom ubalom pluća, kumovi se nađoše pred istim problemom, kuda sa decom. Mile je, prema preporuci, dete poverio baba Stani, vitalnoj starici iz komšiluka. Ma ne brini, rekla mu je ona onako smušenom i zabrinutom. Da valjda ja bolje znam od tebe kako treba s decom, odgojila sam petoro. Dobro, de baba Stano, znam ja to. Svejedno, otvori četvore oči dok je dete sa tobom. Odlazio je teška srca na posao, a vreme kao da je stalo. Napeti živci grčili su mu želudac, a osjećanje da dete nije baš sigurno u rukama te starice, kao kvasac rasao je iz časa u čas. Primjetuje on da stara voli da cugne.
Ne bi se moglo reći da ju je video pijanu, ali je uvek nekako čudno palacala jezikom, a ponekad prosto nisi mogao da je uhvatiš ni za glavu ni za rep dok bi pričala. A i dete bi svaki put kad bi došao po nju bilo mokro i musavo. Ne, morat ću da potražim neko drugo rešenje, pomisli on, pa ugasi mašinu, skinu radni mantil i obrati se kolegi. Reci šefu da moram kući, nešto se ne osjećam dobro. Ma reci uostalom šta hoćeš, ja moram da idem. Zatekao je baba Stanu kraj peći, na tronošcu, dremala je i nije ga čula. Mile priđe kolevci. Dete je spavalo. Čudno otvorenih usta. On se saže da je poljubi, ali se naglo drže. Bazdilo je na rakiju. I on se zgranu. Podiže pažljivo kćer, a ona samo mlitavo premesti glavu na stranu i čudno opuštena nastavi da spava. Crna Stano, šta si joj to uradila? Ma, stalno kmeči, nisam mogla da je smirim, dala sam je malo rakije. Šta fali, čista šljivka. I mojoj sam deci davala, pa im ništa nije bilo, neće ni njoj. Nije joj ništa rekao, ali bi joj najradije glavu razbio. A onda pomisli, nije ona kriva, ja sam kriv. Kako sam samo mogao da prepustim brigu o detetu toj starici? Gde su mi bile oči i pamet? Izašao je bez reči sa detetom u naručju, uneo je u kuću i prvi put posle onog tragičnog dana legao na bračni krevet. Radojkino mesto bilo je prazno, kao i njegova duša. Sledećeg dana ustade ranije no obično, pripremi flašicu, malo hleba i paštete, mleko, sve to stavi u tašnu, pa probudi dete i poče da je oblači. Jedne čarapice, pa još jedne, pantalonice tanje, pa preko deblje, jednu jaknicu, pa drugu. Izgledala je kao bumbar. Zatim joj dade jutarnju flašicu. Tog jutra sa detetom u naručju ušao je u fabriku. U mašinskom pogonu, malo dalje od mašine na kojoj je radio, prosu piljevinu. Preko toga raširi svoj radni mantil i tu spusti dete. Zatim donese dve dovoljno duge i široke stranice nemontiranog ormara, te napravi ogradu. Dade malenoj obrađene otpatke drveta, a ona odmah poče da islaže. Mile je sve to radio sa takvim izrazom na licu kao da radi nešto uobičajeno, nešto što se podrazumevalo. Kolege su ćutke prosmatrale prizor. Vest da u mašinskom pogonu ima novog radnika brzo je stigla do direktora. A on je bio čovek iz naroda. Takvi su uostalom u to vreme bili skoro svi direktori. Učesnik rata, partijski rukovodilac. Bio je izuzetno dobar čovek i voleo je svoje radnike. Ponekad grub na rečima, ponekad veoma strog, ali u srcu pravo jagnje. Pozdravio je Mileta rečima. Šta je to, brate dragi, doveo si pomoćnika? Aha, reče Mile ne pogledavši ga. Nemaš kud sa njom, a? Nemam. Da, da, nezgodno. Ajde, gasi tu mašinu, uzmi to dete pa kući. Čuj, molim te, dete u pogonu. Ko je to bre još video? Imaš 2 meseca plaćeno, pa gledaj da to nekako središ. Vidi na šta ličiš. Jel ti bre piješ? Ne, ne pijem. Pa jel ti nešto fali? Sredina i krajevi, reče Mile. De, nemoj odmah tako. Mislim, da nisi bolestan? Nisam, samo tako. Aha, samo tako. Ha bre, brate, šta ti misliš? Da treba i ti da odeš? Pa šta će malena onda? Ajde, nisi bre ni prvi ni poslednji. Mućni malo tom tvojom tvrdom bosanskom tintarom. Ona ima samo tebe. A vidi ti nju kako ona to spretno slaže. Hoćeš da budeš stolar kao i tvoj tata? On se nasmeja detetu širokim osmehom. Dete pogleda nasmejanog čoveka i njegove guste brkove, pa pruži prstiće i reče.
teta, pa i sama počne da se smeje. Mile uze dete u naručje i laganim korakom krenu put kuće, šapćući uz put. Šta ćemo ti i ja, malena moja? I odakle tata da počne? Hvala mnogo. Dubravka, iz svega ovoga što smo i do sad rekli, je vrlo jasno da je ovaj roman vrlo kompleksan. On je i autobiografska priča, porodična priča, pa onda samim tim i društvena priča. Mnoge teme pokreće, mnoge teme otvara. Kako je Slavica to sve ukomponovala u jednu priču? Koliki je to izazov bio za urednika rad na ovakvom romanu i šta je ono što njemu daje to sve o čemu smo govorili i što ga čini tako lepim i tako toplim? Pa meni se čini da je Slavica savršeno osmislila roman od samog početka. Ta Slavica i ta autobiografska priča zaista postoji, ali sve su to na neki način ipak književni likovi. Ona je njima dodala neke osobine, neke možda ublažila, one koja nije želela možda previše da istakne. Jednostavno, mi ovo čitamo kao pravi roman. S druge strane, ovo jeste društvena hronika, na neki način. Jer mi pratimo, kako je Lidija rekla, ceo jedan vek skoro, i pratimo jednu porodicu, pratimo silne ljude koji su sa tom porodicom bili na neki način u kontaktu. Ima tu i negativnih likova. To je isto zanimljiva stvar. Ne možemo sad da kažemo, jao, to je bilo neko drugo vreme, staro vreme, jao, svi su ljudi bili divni, daleko od toga. Imamo tu i onu ženu rugalicu, imamo, kako je Slavica nazvala u romanu, ima tu raznih ljudi koji su se mešali i na neki svoj način pokušavali da neku porodičnu idilu ili neke lepe stvari upropaste. Jednostavno, roman je realan, realistično je napisan. Nije to sad ona kao bajkovita priča o jednom odrastanju jedne devojčice koja je imala ljubav. Ne. Ovo je zaista priča o jednom teškom životu, posleratno pre svega. To je... Često zaboravljamo na taj period, čini mi se da stalno imamo neke drugačije predstave, ali to je bilo vreme veoma teško, oskudno, ona je to prikazala u ovom romanu. Nije bilo lako ljudima. Završio se rat, ljudi su pokušavali da stvore jednu novu zemlju, stvarala se zemlja na pepelu nečeg starog, pokušavale su neke rane da se zacele. Sve je tu Slavica uspela onako veoma lepo da utka u celu priču i to je ono što daje jedan specifičan pečat celom delu. Naravno, ova cela priča o porodici koju mi pratimo jeste na neki način glavna priča, ali je mnogo tu tih nekih pričica koje se ulivaju u tu glavnu i koje daju taj šmek celom ovom romanu i koje u stvari na pravi način boje celokupno to vreme. I to je ono što se meni sviđa. Ja sam baš pre neko večer kad smo bili ovde pričala o tome kako volim vedrinu u delima. I to postoji u ovom romanu. Ta Slavica, književni lik Slavice, sada da je ne posmatramo više kao Slavicu Mastikosu, mi ovde gledamo Slavicu, glavnu junakinju, ona je sve vreme tako optimistična, tako puna neke vedrine, puna radosti, puna neke sigurnosti da će u određenim stvarima koje su teške, koje su možda u tom trenutku jedva ostvarive ili se ne čini da uopšte mogu da budu ostvarene, ona ima veru. Ona ima veru, ona ima nadu. Svi ti njeni pozitivni, ajde tako da kažemo, likovi, imaju tu neku divnu, optimističnu crtu. I to je ono što se meni posebno dopada. Ima tog nečeg lepog, nečeg pozitivnog, što takođe ovaj roman boji specifičnošću nekog. Jeste, imate nade, pa to je ono što nam u ovim vremenima svima treba, a kada smo već kod te nade, ja bih tebe, Anita, pitala, stasavaš u digitalnom vremenu, ta si generacija, a kako si ti doživjela, a dopao ti se roman koji je pun tradicije, kako si ti doživjela tu tradiciju u ovom romanu i kako si gledala na te vrednosti opisane u ovoj knjizi? Dakle, ja sam pročitala roman, da, jako dugo sam želela ga pročitati, međutim, dat mi je ruk tek nedavno. I meni se roman zaista svidio.
u svakom smislu te reči, zaista, ono, ja kad sam čitala opis, ja sam pomislila da ću ja gledala, na, u glavi sam snimala neki akcioni film gde Slavica ide i traži podatke, ide. To nije to. Ovo je jedna priča onako puna krtine koja samo jako je pitka, vi možete nasutite kraj, možda i od početka, ali svejedno ipak nastavljate da ga čitate jer uvek imate tu neki prijatan nemir, kako bi ja opisala, koji vas uvek tera, a možda nešto bude drugačije. I onda nastavljate čitate i čitate celu jednu priču o porodici, o više porodica, o ljudima. Ja bih svoju generaciju opisala kao jako dramatičnu generaciju. Mislim, ljudi u romanu, a i ljudi koji su to preživali, oni zaista su imali mnogo razloga da gledaju na svet jako pesimistično. Ali nisu, uvek su gledali, kao što je Dubravka rekla, optimistično i kako će sve to proći, kako će jedan dan biti. Mi smo dosta pesimističnija generacija, mi smo dosta dramatični, nama nestane internet, mi smo odmah u panici šta ćemo sami sa sobom pola sata. To na taj neki način sam pogledala i sad shvatam da previše pridajemo značaj stvarima kojima ne bi uopšte trebalo da se pridaje bilo kakav značaj. Ljudi su tada živeli mnogo skromnije nego mi danas, imali su mnogo manje stvari nego mi danas, opet živeli su na neki način mnogo bolje. Možda baš zato što nisu imali toliko uslova da žive lepo, ali ne znam, bili su prisniji jedni drugima i to je ono valjda što ih je držalo zajedno u svim nevoljama. Ljudi su se nalazili zajedno i to im je onako pomagalo. Danas smo malo otuđeni jedni od drugih, da. I mislim da je to najveći problem. Roman je izuzetno zanimljiv, iako nema neke uvijene radnje, kao što je, na primjer, Preludium. Ne, roman je izuzetno zanimljiv zato što će čoveku uvek najinteresantniji biti čovek. Od uvek je tako i uvek će biti tako. Koliko god priče bile slične, koliko god priče bile iste, uvek će nam biti interesantno ono što drugi ljude vide. I zato je ovaj roman poseban na taj način. Slavice, mnogo je tema kojima ste se bavili u ovom romanu, ali nekako možda jedna od najdominantnijih je, bar po mom mišljenju, vi ćete mi ispraviti, ja grešim, ta o roditeljstvu. I to ne samo o biološkim roditeljima, već i onim koji nas odgajaju. Šta ste vi novo o sebi kao majci, kao ćerki naučili pišući ovu priču? Kako je taj proces za vas izgledao? Pa, vrlo spor, vrlo naporan, upitan. Jer ja sam celog života, možda podsvesno isto, se spoticala o tu temu, da li misleći na jednu majku, na moju biološku majku koja je u 22. godini sa još nerođenim detetom, pred sam porođaj se uznala na nebo, da li, dakle, misleći na nju, povređujem mama Maricu koja me je prihvatila, dala mi je dušu, srce, identitet, znači bila više nego majka. Druga stvar koja me je mučila kada sam postala malo zrelije je to što nikad nisam imala želju, odnosno bojala sam se da idem na groblje kod moje mame. A onda sam se jednog dana upitala isto kako to da ja nikada, svesno da znam, nisam zaplakala za svojom majkom. Da li sam grešna zbog toga? Jer onog momenta kada sam rodila, posle duge borbe za materinu da postanem majka, kada su mi stavili ranilo na grudi, ja sam pomislila, ovako se moja mama Radojka osjećala. Isto tog momenta me je zapeklo srce jer nisam pomenula mama Maricu. Tako da, to je dugo, dugo u mojoj glavi bitisalo sve do jednog momenta, u svojoj 50. godini sam to uspela da razrešim. Ali druga jedna stvar je ovde bitna, a to je da sam ja u stvari poznala i da svedočim da ljubav prema majici Marici, koja me je odgojila, je u stvari ta identična ljubav prema majici Radojke, one su se stopile. Znači, preko mame Marice ja sam volela i mama Radojku istim intenzitetom. Poštovajući mama Maricu, poštovala sam i nju. A druga stvar, mnogo me kroz život bolelo kada kažu maćiha ili očuh, zato što to su
kroz te naše bajke koje smo imali, uvek je ta neka negativna konotacija uz te reči išla. Tako da ja sam se ježila, ja nisam mogla da podnesem da neko kaže meni ni pomajka, a ne maćeha. I zato sam ja, dok sam pisala ovaj roman, u stvari imala i sve te ljude koji su odgojili dečicu koje nisu bila šta deca, ima ih mnogo, posvetila i njima, a o njima se jako malo priča. Još jednu stvar sam tu uspela da, kad sam napisala taj roman, da, kako bi rekla, o razlučim. A to je, ja sam u tom romanu jednu ženu nazvala zla žena, zato što mi je ona saopštila tu da mama Marica nije moja rođena majka, jer su moji roditelji vagali kad je pravo vreme da mi se to kaže. Tada, u tom periodu kad sam to saznala i kasnije dok sam pisala tu priču, ja sam imala taj osjećaj i nazvala sam je zla žena. Međutim, kada sam kasnije o tome razmislila, ja sam na kraju krajeva toj ženi jako zahvalna. Mislim da je ona nama učinila veliku uslugu, jer je, bez obzira kojim je ona porivom to uradila, iz kog poriva je ona to uradila, uradila jednu dobru stvar, iznala je tu istinu na telo, na videlo, i mi smo u tom momentu, je bilo pravo vreme, mogli to da artikulišemo, mogli to da povežemo, mogli jedni drugima da kažemo sve to, i mogla sam u tom periodu da to prihvatim zdravo. Tako da nekad, i to je potvrdilo opet to jedno pravilo, da nikad ne znamo zašto je neko zlo, kasnije dobro. Tako da, eto, to su neka ovaj, osnovna. E sad, još bi nešto treba da kažem. Što se tiče tog, ovaj, prvi moj odlazak na mamin grob, svesna prva želja da odem tamo, je bila kada sam izgubila drugaricu koja je imala 19 godina, Ragnilu. Tada je smrt dobila lice. Tada sam ja mogla da negde i fizički to predstavim sebi tu sliku, da je moja mama bila isto tako mlada kao i Ragnila, da je imala život pred svom, sve te svoje snove. I odjednom je sada se to otelotvorilo kroz nju, i ja sam tada otišla na ovaj Ragnilin grob, ovaj, kada sam to saznala, i tada sam stvarno skrhana bolom plakala i za mamom i za Ragnilom. Tada sam sa zeljom u rukama se zavetovala pred Bogom, da ako ikad rodim žensko dete, da će se zvati Ragnila. Što znači, htela sam da kažem ovom, da je to priča i o tri roditelja, ali i o tri žene. Jedna je rodila, nije odgojila svoje dete, druga nije rađala, odnosno rodila, nije mogla da odgoji ovaj, svoje dete, a druga je opet odgojila, ali jako je nije rodila, i ja kao treća, koja sam i rodila i odgojila. Eto, ja se izvinjavam. Tema ovog romana upravo proističe iz ovoga što ste sada rekli, jeste tema ženske snage. A ona nam se u knjizi nekako najbolje oslikava kroz onu epizodu u frizerskom salonu, frizer Joca se zove, ovaj, poglavlje. Pa bih voljela samo kratko da nas uputite u tu priču, a onda ćemo i čuti taj odlomak. Pa, to je problem sa ovaj, mukama žena u društvu. Ne kažem ja da muškarci ne pate i oni sigurno, ali ta specifična muka koju žene imaju kroz nezavisnost, kroz naprosto taj status društveni koji imaju, se ogleda i danas. Ali ta priča o mama Marici potvrđuje da u stvari ima izlaz. Njen otac kada je nju poslao, znači jedan siromašan čovjek, vinogradar koji je imao i dva sina još i tu jednu kćer, on je nju poslao na zanat jer je znao koliko je težak taj težački život na selu. On je imao najbolju nameru da joj da pača hleba u rukama, kako se to kaže. Međutim, eto, život je i njemu postavio problem, on vinogradi nisu rađali, on se jako razboleo, znači mama, ta njegova čerka, mama Marica je morala da napusti školovanje i da ode da služi u bogatim porodicama. Kada se udala i kada se susrela sa nasiljem u porodici,
kada je izbog nasilja izgubila to svoje dete koje se rodilo i živjela samo možda sat vremena, ona je naprosto rešila da će da izađe iz tog kruga. Nije htjela nikome da se obrati, ona nije htjela da pozajmljuje novac i sve to. Ona se sećala rečenice koje je otac rekao kad je izašao iz kuće, kad je dao nešto na pare i rekao ovo troši u najvećoj nuždi. Kostu ne odseci, u kecelje ne donesi. Ona je ipak se odlučila da na svoj način izađe iz te muke i da sama sebi pomogne, a evo čućemo kako. Čućemo kako. Vlasnici kuće u kojoj je Marija tih godina živela, doktor i gospođa, kako ih je ona od prvog dana oslovljavala, prihvatili su Mariju kao kćer. Blagodareći tim dobrim ljudima koji su se nesebično trudili kako oko Marijinog izgleda, tako i oko njenog obrazovanja, Marija je stasala u otmenu lepoticu. Sve te novotarije Marija je sa radošću prihvatala, jedino kosu nije sekla, samo se drugačije češljala. Ova kosa je pravo bogatstvo, rekao je frizer Joca kad je Marija prvi put u pratnji gospođe kročila u njegov frizerski salon. Besprekorno odevena u modernu plavu haljinu, boje sa dugim rukavima oivičenim belom čipkom. Kada ćemo, gospođice, da sečemo te pletenice? Ima vremena, gosen Joco, odgovorila je Marija smejući se. On je tada klapao ruke kao da moli i pola u šali, a pola ozbiljno rekao: ako ikada budete sekli te pletenice, dođite kod mene. Daću vam malo bogatstvo za njih. Pa ovo je moje bogatstvo, sami ste rekli. Što bih ga menjala za to vaše koje mi nudite? Ma ja, to tek onako. Za slučaj da odlučite da ih sečete, pa da me se setite, gospodice. Nemajte brige, gosen Joco. Setit ću se vas, obećavam. Marijin život nije bilo lak ni pre ni posle udaje. Ako se i pokajala zbog svoje odluke da se uda, nikada to nikome nije rekla. Sve do onoga dana kada ju je muž samo jednim ludačkim udarcem oborio na pod. Potom ju je izbezumljeno udarao rukama i nogama, ne gledajući kuda bije. Po glavi, po leđima, po stomaku, naročito po njemu. Stiskala je nejake ruke ispred stomaka, štiteći ga tako od udaraca, sve dok se nije onesvestila. Ludak ni tada nije prestao. Udarao je besomučno, udarao, sve dok se nije umorio. Tog kobnog dana izgubila je svoju tek rođenu bebu i saznala da nikad više neće moći da rađa. Odluku je donela. Iz kuće je uzela samo svoje lične stvari, fotoaparat i neke lične fotografije. Samo što dalje odavde. Išla je žurno, skoro da nije ni bila svesna okoline i ljudi pored kojih je prolazila. Zastade pred frizerskim salonom, pa odlučno uđe. Dobar dan, pozdravi čoveka koji je ugledavši je hitro ustade sa stolice na kojoj je sedeo. Odlažući novine, on je otpozdravi. Poštovanje, gospođo, lepo vas je videti. Bila je srećna što su sami. Marija pogleda frizera u oči, pa reče: evo, rešila sam da odseđem kosu. Pa, ako ono nije bila samo šala, i ona zastade. Frizer Joca se uozbilji, pogleda mladu ženu i u njenim očima pročita strah i nedoumicu. Nije bila šala, gospođa Marija. Sedite da to uradimo brzo dok se ne predomislite. Čovek pomeri stolicu. Marija sede okrenuta licem prema ogledalu i tek tada vide svoje bledo lice i blago raširene oči. Kao da to nije bila ona, već neko koga je prvi put u životu videla. Samo se malo trgla osjetivši makaze u kosi. Jedan pokret, drugi, i pletenica je visila u ruci frizera, koji je pažljivo položio na stočić ispod ogledala.
On ponovi isto i sa druge strane. Marija pomeri glavu i oseti olakšanje, kao da je skinula teret sa leđa. Gotovo, reče tiho. Gotovo, odgovori frizer, pa poče pažljivo da šiša kosu, oblikujući je u frizuru. Kad je sve bilo gotovo, Marija osmotri pažljivo svoj lik u ogledalu. Dopada vam se, upita frizer. Ona klimnu glavom i ustajući reče: Hvala, treba se samo navići. Lepo vam stoji kratka kosa, a i bit će vam lakše. Da, reče mlada žena, pa se još jednom pogleda u ogledalo. Čovek otvori ladicu, izvadi novčanik, pa izbroja nekoliko krupnijih novčanica. Spusti ih ženi u ruku i reče: Hvala što ste me sesetili. Hvala i vama. Ovo je stvarno malo bogatstvo. I ovo ovde, reče frizer, pa pogleda pletenice uredno položene jednu pored druge. Marija mu se osmehnu, uze tašnicu, spusti pažljivo novac pored vozne karte kupljene samo za jedan pravac i uputi se ka izlazu. Čovek pruži ruku Mariji, blago je stežući, a drugom rukom potapša je po ramenu. Zbogom, reče Marija promuklim glasom. Srećno, odgovori oca. Da, to će mi biti potrebno. Malo sreće za novi početak, pomisli Marija. Hvala. Ljiljana, svaki roman, posebno ovakve priče, na neki način nas posle čitanja oplemene, možda čak i nešto promene u našem načinu razmišljenja. Šta je vama ovaj roman doneo? Na koji način je uticao na vas? Ja sam specifičan čitalac i našla sam se u jednoj vrlo neobičnoj poziciji. Prvo, za mene Slavica više nije Slavica ime sa korica ovog romana. Za mene je Slavica već dugo žena koja je postala moj prijatelj i neko ko mi je duhovno blizak, koga razume, koga prati, koje je meni srcu drag. I onda sam se našla u vrlo čudnoj poziciji. S jedne strane, ja znam Slavicu kako diše, ja znam tu njenu vrcavost, ja znam i njene životne priče, jer Slavica to vrlo onako i iskreno i otvoreno priča. A s druge strane, kao profesor književnosti, kao pisac, kao čovjek koji je vrlo analitičan, ja sam knjizi pristupila oprezno, jer ja lično nešto ne volim mnogo autobiografije. I sad sam imala zazor da šta će Slavica da kaže, hoće li mi se to dopasti, kako ću ja reagovati na tu celu priču. Međutim, Slavica koju vi gledate pred sobom i autorka ovog romana, to je nešto sasvim drugo. Slavica je uspela, i Dubravka je to divno naglasila, da životne priče transponuje u roman i učini ih romanesknim. I ja svoju drugaricu uopšte u ovoj knjizi više nisam tražila ni gledala. Zato što je mene priča nosila, zato što su mene junaci vodili. I moram da kažem, iako je Dubravka nju nazvala glavnim likom u romanu, meni je Slavica sve vreme, odnosno junakinja Slavica, sve vreme je nekako bila u drugom planu. Ona je meni suptilno vodila, suptilno kao da mi je uhvatila za ruku i vodila kroz tu galeriju likova i izložbe slika koju tako sam ja roman doživela. I još nešto, ono što je najteže, a što je Slavica maestralno uspela, jeste da je jednu porodičnu, životnu svoju sagu stavila u jedan širok društveni kontekst i oplemenila ga neverovatnim zbivanjima i dešavanjima vremena o kome je govorila, a kažem vam da je onako zagrlila i obuhvatila jedan ozbiljno širok vremenski period. Meni su, koliko je dramatična, potresna ta životna priča, koja uvek donosi svetlo, jer je to Slavica, jer je to njen život, jer je to ono sunce koje vas obasjava kada poznajete nju i čitate njene knjige,
S druge strane, njena vrcalost negdje traži da izbije na površinu i to se dešavalo u anegdotskim minijaturama koje su prikačene kao jedan fini broš ili one značke toga vremena na revere njenih junaka. Meni je bilo fantastična priča. Ako smijem te spomenem, a mislim da će samo da vas zaintrigira jer je mene očarala. Radi se o jednom fantastičnom trenutku gdje Slavičina porodica zida kuću na jednoj ledini gdje nema dozvole, gdje je divlje nasilje koje je ugroženo jer dolazi inspekcija da sve to poruši i potre. O tome kako Slavica kao devojčica na majčinu molku trči po naselju, da podozove komšije da joj završe krov, a imaju samo jednu noć. To je drama na koju se ja i sada ježim i suze mi ono udaraju na oči. Ali ti minijaturni detalji kojima je Slavica baš vična, te scene kada te komšije bacaju kašike i viljuške koje imaju u rukama u tom trenutku i kreću u pomoć, To su neverovatne scene i to je ono o čemu je naša mlada sagovornica govorila, to je to bezrezervna, ta moba u to vreme koja nije bila isplativa, koja nije bila kalkulantska, nego je prijateljstvo i komšijski odnos bili su iznad svih normi i zakona, to je ono najveća vrednost u tom vremenu. Ali zašto vam to pričam? Pričam vam zbog toga što je mene zaintrigirala jedna druga situacija. U to vreme, kada se ta porodična drama odvija pred vašim očima, drug Tito se nalazi u Americi i on, a ova Raja, ova radnička klasa koja će ostati bez krova nad glavom i bez svega što su u životu stekli, izlaze na ulice i stavljaju na ulice žene, majke, trudnice i sad pazite onako kundakom na žene, talasa se u Jugoslaviji, a Tito Tile u Americi, pa stižu vesti do tamo i vrlo je nepopularno to što se dešava i on kaže stani. I to se završava na radost svih tih porodica tamo. Pazite kako je maestralno, duhovito, šarmantno i mnogo bolje nego što sam vam ja sada prepričala, Slavica u knjizi opisala jednu ličnu sudbinu, jednu ličnu najavu tragedije u što je moglo da se pretvori, stavivši u jedan širi kontekst svetskih političkih zbivanja, uplevši to i razrešivši tu dramu i porodičnu situaciju na maestralan način. Zašto je zapravo ovaj roman, nekako da zaokružimo celu ovu priču, zašto je ovaj roman važan za savremenu književnost? Ovo je roman koji otvara mnoga pitanja. Malo pre Anita baš rekla da ovo nije klasičan roman u smislu da postoji tu neka zakulisna radnja. Jednostavno, mi konstantno pratimo stvari i živote. Pratimo nove stvari koje se dešavaju našim junacima. Jednostavno, nijedna tema kojom se Slavica bavila u ovoj knjizi nije prevaziđena. To je ono što je meni krajnje interesantno. Sve ove teme su i dan danas, a bit će još dugo, itekako aktuelne. Znači, mnogo je ovde tema, evo sad smo videli, tu je i to nasilje porodično, tu je i to pokušavanje da se dođe do potomstva, mnogo, mnogo tema. Jednostavno, ovo je roman koji nas tera da se malo vratimo u prošlost, da razmislimo, da malo porazmislimo o tome šta se to promenilo. Kako smo ljudi postali za sve ovo vreme? Zaista, evo ovo sad što se Ljilja pominjala, ta potreba komšijska, ajde to tako da kažem, to je bila ljudska potreba, da jedni drugima pomognu, bili su spremni da ostave sve, da bi pomogli nekom svom, nekom koga možda samo poznaju ili ga viđaju, kako god. Jednostavno, ljudi su bili spremni da pomažu. Mislim da se to poprilično u današnje vreme izgubilo. A ova knjiga govori između ostalog i o tome. Jednostavno, tu imamo i priču o... Pa imamo i priču o tome da se odlazi u inostranstvo. Mislim, šta je aktuelnija tema danas? Koliko ljudi danas odlazi? Da. Ali jednostavno, interesantno, to su i dalje aktuelne teme. Sada vidjet ćemo zašto je to uradila Slavica, naša književna junakinja. A zašto to rade mladi ljudi danas? Šta se to dešava? Tako da mnogo je ovdje tema pokrenuto. Jako su lepo oformljene, lepo su i zaokružene, ali jednostavno konstantno su aktualne. I mislim da je u tome
upravo lepota ovog romana i upravo ta ljubav koja preovladava na svim ovim stranicama, različite vrste ljubavi, poštovanja i naklonosti su nešto što ovu knjigu boje, obuhvataju je celu i na neki način oplemenjuju nas. I sad baš razmišljam da... Hvala, dakle, sad baš razmišljam dok pričamo, možda koliko stvarno tema pokreće ova knjiga, a kako su nekako sve na suptilan način provučene, ništa tu nije napadno, ništa nije nametljivo i u tome je zaista veličina, jedna od veličina ove knjige. Anita, kako bi ti svojim vršnjacima preporučila ovu knjigu? Šta bi im rekla? Zašto treba da je pročitaju? Mislim da bi trebalo da je pročitaju svakako i da bi preporučila mnogim ljudima iz čistog razloga da povratimo to nešto ljudsko što smo izgubili. Moja generacija, ja stvarno ne mogu da kažem ljudi koje ja poznajem iz moje generacije, oni su stvarno divni, mi smo svi nekako prisni, ali kada dođe taj moment kada treba da se pomogne i da se stavi u neprijatnu situaciju da bi nekome poboljšali situaciju, dosta smo nekako otuđeni, dosta se povučemo po strani samo da mi ne budemo u neprijatnoj situaciji. Ja bih preporučila ovu knjigu iz čistog razloga, jedan moment kada ta kuća se zida i sve, postoji razlog zašto jedna dobrota ljudska, zašto... Zamenimo mikrofon, ne čini mi se da taj nešto šuška. U suštini, kuća se završava zato što je čovek uradio nešto dobro za nekoga. Pre 10, pre 15 godina, nebitno, ali čovjek se sećao da je pomoć, kada je bila potrebna, data. I to je ono što je potrebno da mi danas imamo. Možda nećemo imati koristi, možda nikada nećemo imati koristi iz toga što budemo uradili, ali treba zaista da razmišljamo o tome da zašto ne bismo pomogli kad možemo. Hvala mnogo, ja sam zaista uživala ponovo oživljavajući sada kroz ovu priču stranice ove knjige. Za kraj, mnogo je tu važnih priča, tu i ta parabola o tri hleba nasušna, ali onaj ko bude čitao, znaće zašto je ta priča važna. Jedan takođe bitan segment ove knjige, a time ćemo i završiti večerašnju promociju, jesu snovi. Postoji to jedno posebno poglavlje, zapravo to je podnaslov tog poglavlja, zove se san. Zašto je to poglavlje za vas važno? Samo kratko da nam ne probudiš mnogo emocije. Pre nego što kažem, to samo bih htjela da se osvrnem još jednom na Anitu. Kada sam sa njom razgovarala, ona mi je rekla jednu rečenicu koju nisam čula do sad tako artikulisanu. I mi je rekla jednog momenta, Slavice, nije toliko bitno šta si pisala, nego način na koji si pisala. To je otprilike rekla i Dubravka. Anita je rekla ovako, dok sam čitala roman, sve vreme, iako ja vas, teta Slavice, poznajem i vi ste ženo godinama, ali ja sam sve vreme čula glas deteta u vama. I jedan aplauz za Anitu i za to rečenicu. A što se tiče, znači, roman sam pisala i svoje vizure, istinu i svoje vizure. Znači, možda bi neko drugi u situaciji koju je imao, sa kojom sam imala suživot, drugačije vidio tu situaciju. I sve su autentični događaji i autentična imena, sem tog sna. Tu sam naprosto htjela da kažem kako sam ja u svo to vreme kad je to previranje bilo u mojoj glavi, kako sam ja zamišljala da eto moja mama Marica mene gleda ovde na zemlji, vodi računa o meni, a mama Radojka tamo negde sa tim svojim još nerođenim detetom vodi računa o detetu koje je mama Marica izgubila i to je meni nekako davalo, kako da kažem, utehu neku. I šta je još karakteristično? Ja sam tu priču napisala u svoj dnevnik, pa je malo doradila, pa ja sam tu knjigu pisala nekih 4-5-6 godina i onda jednog momenta sam išla na posao i u autu ja pevušim, onako malo mi nije dosadno i pevam neku pesmu na melodiju Tiho noći, ali jednog momenta shvatam da ja pevam posve neke druge reči.
E, kad se meni tako nešto desi, ta neka inspiracija, moram da stanem i da to odmah zapišem, inače ako ne zapišem, to ode. I ja sam stvarno negde u visini rušnja, tamo se parkirala negde na nekim računima, prodavnice i tako pisala te strofe, šta sam ja to pevala i pevala dalje. I ostavila sam tu i rekao, imamo, zamisli, ja napisa pesmu na tu melodiju. Međutim, kada sam posle radila, ponovo iščitavala taj svoj roman, shvatila sam da ti stihovi tako pašu i tačno nedostaju tom odeljku san. Kako to izgleda? Evo, možda ćemo čuti. Zajedno će nam Vovo Latinović i Slavičina ćerka Radmila. San. Nije mogla tačno da odredi da li to sviće ili se prostire večernji suton. Prijatna polutama joj je godila. Tihi zvuci setve pesme nateraše je da se pritaji. Osluškuje pesmu. Gaz dopire iz daljine. Da li to anđeli pevaju? Moje čedo ostalo je samo. Majke nema da ga teši tamo. Ovu ljubav što nosim u duši dom da dajem da me ne uguši. Glas utihnu. Ona ponovo osjeti umor. Šta to nosi na plećima? Pokuša da se okrene, da opipa. Ništa ne opipa, a ipak je nešto teško pritiska. Neka tromost uvukla joj se u dušu. Tako je sve neobično, nigde zvezda, sem jedne treperave i sjajne. Gde se denuše tolike zvezde, a nigde oblaka? Mora ipak da sviće. Čudno. Nigde vetra, a sve aleluja. I ona sama, kao da ne stoji, već lebdi. Da li to nju neko zove, ili joj se to samo čini? Ne, to je zvuk one iste pesme koja se čas gubi, čas ponovo vraća. Mili Bože, evo me na pragu. Zaštiti moju bebu dragu, pošalji joj zvezdicu vodilju, plemenitu od Boga dadi. Zvezda na nebu kao da joj se približi, pa se opet udalji. Ona se okrete u pravcu svetla i snagom volje zaplovi prema zvezdi, tiho ponavljajući stih koji kao da se otkinu i same njene duše. Da je voli isto koji mati, za tu ljubav dušu ću ti dati. Još malo i siževe. Da li su to njene misli ili joj to neko govori? Kuda to ide? Gde treba da stignem? Kao odgovor na pitanje, pod nogama je zaiskri duga. Trag zvezde koja prođe mimo nje. Ona skliznu tragom prateći zvezdu. Kao da je upalo neki vrtlog, nešto je nosi munjevitom brzinom, i ona shvati da će se sudariti sa zvezdom koja je postojala sve sjajnija i veća. Već u sljedećem trenutku ona ulete u zvezdu i svjetlost je zaslepi. Čeka. Osluškuje.
gleda. Tišina joj para uši. Razaznaje čudnu priliku ženu u beloj trudničkoj haljini koja lebdi. Čas gore, čas dole, pa levo, pa desno, kao da ni sama ne zna kuda bi. Tanana mlečna izmaglica širi se sudu okolo. Kao kad zvončiće zaveluja povetarac te se oglase, zvonko nežni akordi ublažiše tišinu. Bože sveti, blagoslovi dete, molim tebe i sve one svete, što kraj tebe i prestola stoje, utešite milo janje moje. Pa to žena u belom molitvu izgovara. Sad razaznaje jasno i reči i prizvuk u glasu. Daj joj majku, od zla da je krije, poput tvoje blažene Marije, svetu petku da nad njome bdije, ruke svete nad glavom joj svije. Taj prizvuk u glasu uzburka je dušu i natera da još pomnije prati ženu na kojoj sve čudno stoji. Kosa ne talasa, haljina ne leluja, samo žena levdi ka bledo žutoj zlaćenoj svetlosti koja se lagano probija kroz izmaglicu. Tišinu remeti plač deteta koje čudno plače, kao ono rođenče kada prvi put udahne vazduh. Ono stoji, ne zna kuda bi. U ruci drži zlatan krstić i crvenu ružu. Žena u belom se okreće i pita dete. Zašto plačeš? Traži majku, nosim joj ružu. Uvenuće dok je ne nađem. Neće uvenuti. U ovoj bašti cveće ne vene. Žena u belom pruža ruke prema detetu. Dođi, nevene. Privija ga na grudi, tiho pevušeći. Zaneveni se ovamo i okreni se tam gde cveta večno cveće, tam gde naša duša kreće. Dete i žena dobijaju krila. Bijeli anđeli prolaze kroz zlatna rajska vrata. Pričekaj, idem sa vama. Ruža je za mene. Stani, da ga i ja celivam. Nema odgovora. U tišini još samo molitva treperi. Bože dragi, hvalim tvoje ime. Spremno hodi, tu sam, preuzmi me. Moja duša s mirom tebi hodi. Daj mi zvezdu da me cilju vodi. Svoju ljubav ja tebi darujem, srcem, dušom u tebe verujem. Marija otvori oči. Šta sam to sanjala? Počela je da se prisjeća. Neve prošao puta samo i osjeti neku mirnoću u sebi.
nestade grča koje danima stezao grlo. Nije se sećala kada se zadnji put tako osjećala slobodna telom i duhom. Ona baci pogled na sat. Podne. Dugo sam spavala, pomisli. Neben prošla puta još jednom, a osmeh joj zaigra na uznama. Sjećala se svakog detalja svog sna. Ne, ja ovo nisam sanjala. Ja sam ovo doživjela. Ovo bio savršen način da zaokružimo priču o romanu Tri hleba nasušna. Čitajte romane Slavice Mastikosa, posebno Tri hleba nasušna, jer misli i poruke koje nosi ovaj roman treba da nastave da žive i da se šire dalje. Hvala vam mnogo što ste bili večeras ovdje, hvala ti mojim sagovornicima Slavici. Do nekog sljedećeg susreta, želim vam svako dobro. Doviđenja. Moje ime je Slavica Šešum, za one koje me ne poznaju, a verujem da ne mnogi ovdje znaju. Nisam ovdje zbog sebe, ovdje zbog Slavice. Naime, nosim joj pozdrave iz daleke Australije, od Bore, koji je kao prvu nagradu priče Sarajevske rapsodije u Frankfurtu dobio knjigu Slavice. Bravo! Hvala vam mnogo, a Slavica ostaje ovdje da potpiše vaše primjerke svog romana. Hvala vam još jednom i doviđenja.